Dragi prijatelji, Skine, evo nas ovde na mestu gde izlazi i izvodi velika kabinska žičara u Selane Veji i nalazimo se tačno pod dno doline bivšeg lednika, nekadašnjeg prevala, gde je praktično slovenačka granica. Taj deo slovenačke staze je zatvoren, a prevala je juče bila minirana od lavina i sada je peglana ratarkom noćas i sutra će biti puštena za vožnju, tako da ćemo ovih dana voziti tu predivnu stazu. Ja predlažem da sada napravimo ovako jedan mali samo krug oko ovog dela, da ste videli kako ovo predivno izgleda. Pogledajte, ovo je pogled praktično prema tromeđi Austrije, Italije i Slovenije. Vidimo da nam neki oblačni sistem polako, ali sigurno ulazi u staze, zato što ćemo, znači, sigurno imati za jedno sat vremena i te oblake ovde, da iskoristimo to vreme. Prema tome, evo, tamo ispred nas onaj veliki vrh, to je Mangart, na samoj granici između Italije i Slovenije, odmah tu i austrijska granica. Ovde je spomen kapela palim borcima Italije za vreme Prvog svetskog rata. 50.000 mrtvih je imala Italija ovde u trogodišnjoj bici kod Kobarida. Evo, mi se ovde spuštamo pored stare žičare kabinske koja je nekad išla pre 10 godina, 15 i više. A evo nas ovako ovim malim shortcutom direktno na spustu, odakle ćemo oštrim zavojem desno ući na glavnu stazu koju smo malo pre provozali prvi put, prvu vožnju, FIS stazu koja se zove Pista Agonistika. Evo, sad ćemo da vidimo kako izgleda vožnja u ovim uslovima. Sneg više nije onako idealan kao što je bio jutros pre sat i po vremena, jer je još uvijek relativno mek. Tek je noćas bila prava minusna temperatura, ali možemo da uživamo u brzini. Još nam oblaci nisu došli, tako da, evo, koristimo priliku da izvozamo ovu vrhunsku stazu koja je FIS bodovana za svetska takmičenja i na ovaj način. Evo nas. Tu smo napravili sad seriju S-ova koja će biti i u ovoj vožnji potvrđena kao fenomenalna. Idemo ovo malo oštrijom, bržom stranom da izvučemo malo više brzine dok nema gužve i oblaka. Wow! Ovo je ono zbog čega je ova staza sjajna. Pogledajte, ovo je ulazak u drugi S, pa onda malo valovitog terena. Mora se tu sad biti maksimalno koncentrisan, brzo se menjaju uslovi, tako da je lepo da ovo probamo smireno i koncentrisano, jer ipak pričamo za vreme vožnje, što je problem ako se izgubi koncentracija. Ali evo nas, ovo je drugi deo staze koji izgleda još uvek vrlo dobro. To je neposredno pred onaj veliki šus koji predstavlja završnicu i u takmičenjima. On se nalazi ovde iza ove desne krivine, odmah u levo. I evo nas, tu smo. Tu smo. Wow! Opasno! Opasno brzo! Opasno brzo! Ovde kad je ledeno, stoji nešto na sat, je ništa. Bravo! Evo, bilo malo je bilo prestižnije, zahtevnije, borbenije, ali Bože moj. Ovo je staza sa kojom mi praktično završavamo ovu relativno bržu vožnju. Snimit ćemo još par vožnji koje neće biti tako prestižne u smislu brzine, ali ćemo odraditi posao. Evo, veliki pozdrav za vas sa staze Pista Agonistika, vaš ski instruktor i inspektor Tika Simić.